I passi me ne lasciano i clip ljudi GTA San Andreasa, i ljudi sino GTA San Andreasa, sad ćemo vidjeti radit. Sad ćemo raditi u Get San Andreas. Sad ćemo mi raditi u GTA San Andreasu u what the fuck. Ići ćemo, prelazimo misije. Znači to je prvu misiju. I to da mi piše CJ. Znači CJ. Ko ne zna šta je CJ. Znači tu da piše CJ, mi sad idemo. Zašto? Zašto smo najmodni? Šta misli? Uho! Tako treba to da se ne čuje. Znači, nemojte to da zaboravite. To nemojte zaboraviti. Tako to treba da se uradi. Sve tako treba da izgleda. I iskrenite oko ove. Preko posred ulice da vas vidi. Home. Tako vam sere to nešto 15 minuta. Samo si idite iz bajsa. Pa mi se čini se. I uđite unutra. Sad ću neke Kenja i tu ćemo to preskočimo. To je ovo. I ovo. I sad idemo Kiba ili 7 na bajs. Yeah, I'm a shit, motherfucker. Sad da, odjedno samo. Op. Di ćeš bre, budalo. Moramo da bežimo. Moramo da bježimo. Sad valjda treba ovdje nas ide. Hajde bre, Big Smoke. Ili koji već nas. Go tree. Oh. To lepo kaže. Go tree. Split. Keep motherfucker. Ja sam zapamtio ovaj putić kuda se ide. Znači ide se ovuda. I onda ideš ovako. I ga se ide ovdje. Zanimljivo. I'm shit motherfucker. Ili je desno? Ili kurac? Hajde više. Levac. Evo, viš kad sam pravo. Ja sam uvijek pravo. A sad znam kuda treba se ide. I'm a shit motherfucker. Ajde. Snimam! Nema. Prođi. Onda. Idemo. Opa, mi smo se malo zeznuli, izvinjam se, znači, mislim, svaki put neku moj klip. Svaki put. Jebemo leba. Ejte, mi smo sad kružili okolo, mi smo se vratili. A move it CJ, jel? Move it CJ, jel? CJ može da ide kako hoćeš. Vi morate oko levo i da, oh yeah, I'm a shit motherfucker. Follow, motherfucker. To je sljedeća misija da uđemo, to nije misija, ali moramo da uđemo u čikule. Znaš morate da uđemo u čikule. A je, wow, super. Bari 6 horse. Ili ti 6 sati. Sad ćete vidjeti jednu zanimljivu stvar, a to je Canon EOS 70D Supreme 7 ja, ne znam jako je.
Samo sam mislio, a neću. Pusti muziku. Neću se. Ne veze. Ajmo, idemo dole. I idemo nas nušta. Znači, nas nušta. Na ništa. To bi bilo to što se tiče ove prve epizode za misije. Sljedeću misiju radimo onu tamo kod onog tamo macanje, čikice, mačince, čik. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako se svidio, stavite like, subscribe, mislim da narednih klipa.